Danas smo u obilasku kasarne u Kuršumliji i 3. brigade kopnene vojske. Obilazimo kopnenu zonu bezbednosti i otići ćemo do baze Veliki Trn, koja je praktično najudaljenija baza u kojoj za ovo vreme koje sam ministar nisam imao priliku da obiđem. Važan nam je ovaj deo Srbije izuzetno i napominjem da Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane u sklopu regionalnog razvoja doprinosi i ekonomskoj stabilnosti ovog dela Srbije, jer se ovde jedan dobar deo novčanih sredstava koji se raspodeli na ove građane u stvari raspoređuje i putem plata koje primaju pripadnici Vojske Srbije. Ono što na samom početku mogu da kažem, to je da 3. brigada kopnene vojske obavlja svoje zadatke, da kažem, profesionalno i da, ono što mi je važna stvar, ostvaruje civilnu vojnu saradnju na nivou koji je neophodan da bi građani koji žive na tom prostoru imali poverenje u Vojsku Srbije i takođe veliko interesovanje upravo za pristupanje Vojske Srbije na prostoru ove brigade, što je za mene jako značajno, jer mislim da Topličani su uvek, ne govorim o ostalima, bili rodoljubi i uvek imali želju da budu uz državu i da budu državotvorni.